Što se tiče zauzeća javnih površina, mi, obzirom da možda već više od 20 godina se postavljaju letnje bašte ispred ugostiteljskih objekata i sami vlasnici lokala su već stekli tu ustaljenu praksu da se s proleće javljaju da mi dajemo odobrenja i period zauzeća za letnje bašte je do 30. oktobra. Tako da u tom periodu, za taj period oni dobiju površinu koju mogu da zauzmu, a naša lokalna poreska administracija u skladu sa našom odlukom određuje iznos naknade za zakup tih letnjih bašti. Tako da tu nemamo nekih većih problema, niti prigovora. Što se tiče ovog vašeg drugog pitanja, rada ugostiteljskih objekata i poštovanje radnog vremena. Radno vreme se poštuje, ali ono što je bilo pojedinačnih primjera je bilo na pojedine objekte koji su imali muziku uživo. Znači, ono što smo i mi njima apelovali i više puta obaveštavali da muzika, da li je ono uživo ili je to preko zvučnika, do 12 sati, odnosno 24, može da bude. Nakon toga, samo unutar objekta, na tim prostorima van, se ne dozvoljava i to je naša odluka precizno izrekla. Mi smo imali više kontrola i za par lokala pisali obaveštenja i ja se nadam da je to u avgustu mesecu znatno opalo, jer podaci sa terena su takvi da je julu bilo problema, u avgustu već niti su se naši sugrađani javili, niti je kontrola pokazala glasnu muziku, a tu moram da pomenem i odličnu saradnju sa MUP-om, znači sve one patrole nas izveštavaju ukoliko dođe do problema u određenim objektima. Ja imam utisak da tolerišete ili imaju papire, piljar izašao, paradajz, paprika, lubenice, skoro do... Pa gledajte, znači i u tom delu je situacija kao sa letnjim baštama, znači oni moraju da podnesu zahtev i da im se odredi prostor ispred lokala koji mogu da koriste za skladištenje robe. Pojedinaca ima koji to ne poštuju, a stvarno moram da kažem da već ovi dugogodišnji prodavci, odnosno vlasnici trgovinskih radnji, poštuju ono što im je doneto rešenje.